U skitu Svete Ane, monah Prokopije je imao veliku želju da uči pojanje, kako bi sa svojom bratijom slavio Boga. Pošto nije baš imao sluha, oci su izbjegavali da ga poučavaju. Brat Prokopije je imao dar da neprestano ponavlja molitvu: Gospode, Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj me grešnog, uvek držeći brojanicu levom rukom. Jednog dana je bio vrlo tužan, bez ikoga ko bi ga poučavao pojanju. Toliko je bio žalostan da je prestao i da se moli. Na jednom, časni, ali njemu nepoznati starac, stade ispred njega i reče: Brate Prokopije, zašto si tako tužan? Šta te muči? Prokopije odgovori: Starče, želeo bih da me neko nauči pojanju, a nema nikoga ko bi to hteo, jer mi kažu da nemam sluha. Starac mu na to reče: Ja ću te naučiti muzici za kojom toliko čezneš i bit ćeš najbolji pojac na Svetoj gori. Pevaćeš kao slavuj, ali želeo bih da mi učiniš uslugu. Šta želiš za uzvrat? Prokopije ga upita. Želiš li da ti platim? Daću ti šta god budeš hteo. Tada mu starac odgovori: Nagradit ćeš me ako baciš ovu brojanicu i prestaneš da stalno ponavljaš tu molitvu. Tada ću te poučiti svemu. Kad Prokopije čuo ove reči, shvati da starac nije monah, već lukavi demon, kome je cilj bio da ga spriječi u molitvi. Smesta se prekrsti i reče: Odbij, satano, ne treba mi ni tvoja lekcija, niti tvoja usrdnost. I demon iščeze. Ova priča nam govori da se đavo plaši brojanica. Kao što oci rekoše, brojanice su oružje kojim se hrišćani bore i moleći se pomoću njih spaljuju demone. Ipak, đavo se ne boji toliko pojaca koji u zanosu mogu zaboraviti na molitvu i pasti u sebičnost i gordost.